Objekat osnovne škole Zmajova Jovanović na Livadama u Rumi nekada se koristio kao fiskulturna sala. Ova škola trenutno se priprema da od naredne školske godine pređe u jednosmenski rad, tako da je uređenje ovog objekta deo tih priprema. Škola ima kapacitete za odeljenja koja imamo i ona odeljenja koja planiramo da će imati, tih nekih 28 odeljenja u okviru škole nam staje, a ako koristimo fiskulturnu salu u školi i ovu fiskulturnu salu, u toku časa jednog imat ćemo 4 odeljenja koja će biti zbrinuta i onda ćemo moći lakše da manevrišemo u okviru zgrade. U okviru uređenja objekta pretrešen je krov, zamenjene su daske i crepovi koji su bili dotrajali, postavljene su OSB ploče i postavljena je vodonepropusna folija. Također zamenjeni su oluci i postavljena je nova stolarija. Iako su radovi po ovom konkursu na ovom objektu u potpunosti završeni, ostalo je još dosta toga što bi se trebalo učiniti kako bi ovaj objekat bio priveden planiranoj nameni. U tom smislu iz opštine Ruma uveravaju da će pružiti punu podršku. Ta podrška ogledaće se u završavanju uređenja ovog objekta, a i pružanju podrške školi da pređe u jednosmenski rad. Naravno da predstoje i dodatno ulaganje. Mi ćemo se truditi svakako da se uradi i kako spoljna, tako i unutrašnja fasada na ovoj sali, s obzirom da čuli ste direktoricu da je moguće ako prođe sistem rada u jednoj smeni, da ovaj objekat, s obzirom da postoji nova, odnosno druga sportska hala ili ti sala, da se koristi za decu koja će ići u jednoj smeni i svakako da ćemo mi imati u obzir za ta ulaganja i izdvojiti sredstva, ali svakako da mi imamo na pozicijama gotovo kao i prošle godine preko 14-14,5 miliona za ulaganje u objekte za osnovno obrazovanje i svakako da ćemo na svaki zahtev izaći u susret. Radovi koji su izvedeni su vrednosti 1,5 miliona dinara i svakako predstavljaju pokazatelj veoma uspešne saradnje opštine Ruma sa pokrajinskom vladom, u ovom konkretnom slučaju sa pokrajinskim sekretarijatom za sport i omladinu.